Prodavac je saglasan da kupac može izvršiti pravo uknjiženja vlasništva bez prisustva i saglasnosti prodavca. To ti je u redu, jel? Jel ti to u redu? Izvini, nešto sam se prehladio. Prehladio? Hoćeš čaj? Može. Evo ti još 3 soma. Ostatak imaš po dogovoru. Znači ti meni garantuješ da će stalni članovi imati isti status? Jesi ti slušao šta sam ja diktirao? Sve tu piše. A ova sranja da mi izneseš odavde. Hoću da renoviram sve. To su uspomene. Je ti stalo? Bolje da ih ti pokupiš nego da ih ja pobacam. Okej, daj mi 2-3 dana fore i to je to. 2-3 dana fore. Pa nisam ti ja neški. Baš napolje! U redu, ne bih te više zadržavao. Lepo je što ste svi tu. Htio sam da vas upoznam sa gospodinom Rundom, novim vlasnikom naše streljane. Šta da kažem? Drago mi je da sam među šampionima. Streljaštvo je do sada previše zavisilo od entuzijazma samih strelaca. Niste imali dovoljno podrške. Milo mi je da sam sada tu, da vam omogućim da lakše postižete još bolje rezultate. To će naravno zahtevati određenu komercijalizaciju streljane, pa vas molim da podržite nov raspored. Sve do 14 časova trenirate samo vi. Tek posle oni koji plaćaju. I da ne zaboravim najvažnije. Ono čime vas mogu obradovati, to je da članarina ostaje ista. Čujem da ćeš biti veći šampion od brata. Bravo. Jebi ga, ja nisam imao sreće s tim sportovima. Probao sam boks, pa i rukomet, ono, kao grupni sport, znaš. Narod to voli. Davim, a? Nego, juče ti se nije dopao moj govor. Ma, brat mu nije rekao da je prodao streljanu. Nije ti rekao? U stvari, Saša je... Alo, dečko ima usta. Ima jedan problem. Slušam. Sa terminima. Rekao sam ti. Šta? Saša je omladinski šampion Jugoslavije. To znam. Sad se sprema za svetsko juniorsko prvenstvo. Pa? Pa mora više da trenira. Naravno da mora više da trenira. 95% uspeha je trening. Rešit ćemo taj problem. Ne, ti ostani. Vidi, drago mi je da jedan šampion trenira u mojoj streljani. Večeras otvaram novi lokal. Budi moj gost. Šta me ti zajebavaš? Što? Pa ako sam rekao do 2, to nije do 2:10. Ili za svaki sljedeći sat spremi 10 maraka. Kako? Pa tako. Pa znam, ali rekao si da će Saši da omogućiš bolje uslove. Mislio sam patike, trenerka, puška. Ali trening je do 2. I kraj. On zauzima samo jednu liniju. Nećeš ti da određuješ pravila. Moja streljana, alo. Da. Seljaki. Što si ti nadrkana, bre? Serb, Pa da odemo, bre, malo do runde, a? gde da odemo si ti normalan? Pa sala ima džave piće, čoveče. Neću. Hajde, molim te, na 15 minuta. Ti si mi večeras najdraži gost. A znaš zašto?
Tu su ministri, policija, opozicija, pozicija. Ali samo si ti šampion. Ništa to ne vredi, 5 para. Da. Verujem. Ajde da idem. Čekaj, snajke. Popijemo još po piće. Daj ovde vodka, džus i još 3 viske. Gledao sam te danas. Sjajan si. Mogu bi meni neke fore da pokažeš. Mene to zanima. Da, može. Ali to se plaća kao i vaši termini. Pa nemoj da se ljutiš, šampione. Nisam ja kriv što je tvoj burazer narkoman prodao streljanu. Ja stvarno moram na svež vazduh. Čekaj. Idem ja da vidim šta je sa Sanjom. Jebi ga. A ja sam htio samo da pomognem. Platio pošteno. Šta ti je bre, šta praviš scene? Kakve scene? Mora da ispuštuje čoveka. Ma kog bre čoveka? Ajde. Slušaj, šampione. Moram ovde. Nije za javnost. Drži. Pridruži. Šta je, nemaš pištolj? Ne razumem se ja u ovo. Ajde, ako ti se svidi tvoje. Vidiš, ti i ja imamo nešto zajedničko. Obojica smo asovi u svom poslu. Zato se i kapiram. Ti reče pre neki dan treba ti više treninga. Nema problema. Da je neko drugi to tražio, ja bih ga i šutirao. Ovako, imam predlog za tebe. Mene streljana ne zanima. Ja ću taj klub uskoro da šutnem. Pijani trener, ova deca, ceo dan, pif, pif. Pa nemam ja te živce. Ti dobiješ ključ, treniraš kad hoćeš, koliko hoćeš. Kad dođe li moji majmuni, malo im pokazuješ pucanje. Ja nemam vremena. Ako dođe neki specijalni gost, moraš da budeš tu. E da, ima jedan uslov. Ovaj tvoj brat. Nemoj da ga dovodiš. Imamo dil. Nemamo. Tako. Tako. Ne može da uđeš, gazda je s gostima. Imam trening. Gazda kaže ne može, onda ne može. Danas nema kurčenja. Jebi se, bre. Ali, biži tamo, sahranit ću te. Alo, alo! Vi ste u Hollywoodu? Pusti malo. U čemu je problem? Došao sam da treniram. Pa? Sad su termini za sportiste. Pa je ti rekao čovjek da danas nema treninga? Vidiš da se opuštam sa prijateljima. Ja sam gazda, sine. Ja govorim kad je trening. Nije ti ovo više onog tvog brata, narkomana. Brata mi ne diraj. Sad si već bezobrazan. Ja sam hteo da pomognem. Tako se ne postaje šampion. A ti znaš kako se postaje šampion. Da se nisi pojavio danas, nabio bi ti ovo sranje u dupe. Čuo? Brzo ćemo mi. Ira, čutiš? 2 dana odlažem krečenje zbog narkomana. Bio bi brži da si mi dao onih 2 soma što mi dođeš. Tako, jel? Evo, ovako je mnogo brže. Ško debela, bre! Mani to! Beži da! Pičko, debela! Mami, ti jebem narkomansku pičku, ja! Ili imaš sad neki komentar? Si bre, lud, ubit ćeš čoveka, bre! Pusti me! Smiri se! Jebaću ti mater!
Gde ćeš? Pusti me, bre! Gde si pošao ti, a? Pusti me, bre, mamu ću ti jebem! Tamo, bre. Jebat ću ti, bre, kevu, Pusti me, čitku, ja, bre! vratam! Ne znaš, bre! Jebem me ti, mater, bre! Izađi napolje. Izađi! Izađi!